Dok domaćice slažu zimnicu, ostave i koriste poslednje lepe dane da se pripreme za zimu, penzionerka Dušica Pavlović iz Krnjeva peče rakiju da lakše savlada reumu i hladne dane. Prvo se šljive kupe pa se stavljaju u kacu, pa onda stavi šećer pa to provri, pa stoji 9-10 dana kako kuj hoće. I pa se posle ispeče, pa koliko hoćeš gradi, toliko teraš. I eto to. A od grožđa bere se grožđe, samelje se i isto tako stavi šećer, pa to provri, isto stoji 9-10 dana, koliko hoće, a neke tera i celu zimu mu stoji, pa na proleć peče. Eto, to je to od komine. To se peče. Zašto služi sve komovica rakija? Komovica rakija služi za svake obloge. Dete boli, stavljaš oblogu, a možeš i da popiješ po neku komovicu i tako je to. Lek je i za ugušu i za oblogu, za što hoćeš. Eto. To ti je. Šta drugo da mi pričam? Kuj voli rakiju da pije, on pije, a kuj ne voli, a i ja sam malo u godinama, pa i ja popijem po neku rakijicu, malo neku šljivovicu, neku komovicu i eto. Da li dolaze komšije da pomognu malo oko kazana? Pa dolazu. Kuj voli da pije, on dođe, kuj ne voli, on neće da dođe, nego samo kuj voli da popije. Dođe, popije po neku čašicu, ako pomogne, ako ne pomogne, on odlazi i gotovo. I tako. Ali vidiš ti koliko, ja imam 71 godinu. Vidite vi koliko ja radim. Ja sve poslove poljoprivredne radim. I berem kukuruz, i sečem šašu. Sad sam nasekla 2000 smapa šašu. Imam malo neke ovce, imam jedno jare, i eto tako ja sečem šašu. Neki put i prodam kad imam višak i eto to je to. Moraš da radiš, ako ne radiš nema ništa, sinko. Tako? Ajde malo da probamo da vidimo kako izgleda. I ona je ljuta. Ček još malo. Baš peče lepa. Ne smemo više, će baba da se opije, pa posle ne mogu da ložim kazan. Će da me gazda ubije.